Ćao svima, ja sam Miloš, a ovo je Adina online škola jedrenja. Regatna pravila na prvi pogled deluju komplikovano, ali dobra vest je da ne morate znati sve detalje iz knjige pravila da biste uživali u regatnom jedrenju. Cilj ovog serijala je da na jednostavan način objasnimo osnovna pravila, pokažemo tipične situacije i predstavimo sistem bodovanja. Tu su i definicije bitnih pojmova koje možda deluju banalno, ali čine temelj za razumevanje ovog važnog segmenta u jedrenju. Svakako, poznavanje ove teme pomoći će vam da očuvate fair play, jedrite sigurnije, donosite bolje taktičke odluke i pre svega učestvujete u regatama sa više samopouzdanja. U ovoj lekciji koristili smo Sail Talks, što je naša apsolutna preporuka kada god se priča o jedrenju. Pa da počnemo. Tema današnje lekcije su definicije i osnovni pojmovi. U jedrenju se često orijentišemo u odnosu na vetar. Strana sa koje vetar dolazi zove se privetrina. Suprotna strana je zavetrina. Plavoj jedrilici vetar dolazi sa levog boka, zato je leva strana privetrinska, a desna zavetrinska. Kod ljubičaste jedrilice je obrnuto. Jedrilica jedri levim ili desnim bokom, u zavisnosti od toga koja je strana privetrinska. U ovoj situaciji plava jedrilica jedri levim bokom, a ljubičasta desnim bokom. Ovo je izuzetno važno za određivanje prava prvenstva kada se dve jedrilice susretnu na regatnom polju. Voda je prostor koji jedrilici sa pravom prvenstva treba da neometano zadrži kurs kojim se kreće ili napravi manevar. U ovoj situaciji plava jedrilica sa pravom prvenstva traži vodu ljubičastoj, koja je dolazi sa levim bokom. Ljubičasta menja kurs i prolazi plavoj po krmi, čime joj pravilno omogućava neometan put koji joj pripada. Poznavanje pravila je ključno za sigurno jedrenje kada se susreću dve jedrilice. Kada se jedrilice na različitim bokovima sretnu, jedrilica koja nema pravo prvenstva mora da se kloni. Ovog puta ljubičasta jedrilica to čini manevrom, dok roze menja kurs kako bi ih zaobišla i nastavila levim bokom. Jedrilice su u preklapanju kada trup jedne preseče upravnu liniju zadnje tačke druge jedrilice. U ovoj situaciji plava jedrilica se nalazi u preklapanju sa ljubičastom. Ovo je izuzetno važan pojam pri obilasku bova i drugim situacijama. Kurs kojim jedrilica najefikasnije dolazi do cilja nazivamo pravi kurs. U ovoj situaciji plava jedrilica je usmerena direktno ka bovi, ali se sporo kreće jer ugao ka vetru nije optimalan. Sa druge strane, ljubičasta jedrilica jedri oštro u vetar i najefikasnije se približava bovi, što predstavlja pravi kurs u ovom slučaju. Zona je područje oko oznake unutar 3 dužine trupa bliže jedrilice. Jedrilica je u zoni kada je bilo koji deo njenog trupa u zoni. U ovoj situaciji ljubičasta jedrilica ulazi u zonu bez preklapanja i okreće oznaku. Zona je izuzetno važan pojam pri obilasku oznaka, jer u kombinaciji sa drugim pravilima određuje pravo prvenstva u odlučujućim situacijama. Jedrilica startuje kada bilo kojim delom trupa pređe startnu liniju sa predstartne strane na stranu kursa. Startna linija se nalazi između startne oznake i startne zastave na regatnom brodu, a procedura starta se obeležava zvučnim i vizualnim signalima. Jedrilica je ušla u cilj kada bilo koji deo njenog trupa pređe ciljnu liniju sa strane kursa. Ciljna linija se obično postavlja između bove i koplja sa zastavom na regatnom brodu. U ovoj situaciji ljubičasta i plava jedrilica pravilno prelaze liniju cilja i završavaju trku. Protest je tvrdnja da je jedrilica prekršila pravilo. U ovoj situaciji plava jedrilica ima pravo prvenstva, ali ljubičasta je primorava da promeni kurs kako bi izbegla dodir. Plava jedrilica podiže protest, a obe nastavljaju da jedre. Ljubičasta može izbeći kaznu diskvalifikacije ako u prvoj odgovarajućoj prilici ispuni kaznene okrete,
ali se ne mora iskupiti ako smatra da plava jedrilica nije u pravu. U tom slučaju, ovakva situacija bi se rešavala u protesnoj sobi nakon jedrenja. Poznavanje regatnih pravila je ključno za fer jedrenje i rešavanje situacija na regatnom polju. Poznavanje pravila doneće vam sigurnost i bolji rezultat, ali i način da ostanete korektni prema svima na regatnom polju dok se borite za što bolji plasman. Zato zapamtite reči Paula Elstroma: niste osvojili trku ako ste pobedom izgubili poštovanje ostalih takmičara. To bi bilo sve što se tiče ove lekcije. Ako vam je bila korisna, lajkujte video i zapratite naš kanal. Na raspolaganju smo putem komentara za sva dodatna pitanja na ovu i ostale teme. A do narednog viđanja želimo vam dobar vetar.